Zato smo odlučili da krenemo sa ovim serijalom Upoznaj istinu. Upravo radi toga, jer prvo što sam to znanje koje sam naučio posvetio u pisanju knjiga. Do sada 10 knjiga je oštampano, 11. je pri kraju, završava. I to sve što sam naučio i saznao i došao do te prave istine, to sam sve objavio u mojim knjigama. Ovim putem se obraćam takođe vama da saznate i naučite pravu istinu. Znači, krećemo sada sa serijalom ovim od nekoga početka. Rekli smo da je početak hrišćanstva Isus Hrist. On počinje da propoveda hrišćanstvo. I on je prvi. On je naš prvosveštenik, on je naš vođa i on je napravio put ka Bogu. Tako što je na krstu pobedio smrt i pobedio i Satanu. Time je omogućio nama da mi možemo ići njegovim putem i pravac koji je, jeste susret sa Bogom. Hrišćanstvo je lična stvar. Znači, to je lično kontakt sa Bogom između osobe. U hrišćanstvu ne sme da postoji ni jedan posrednik i drugi učitelj osim Isusa Hrista. Hrišćanstvo je zato lična stvar jer sam čovek mora da se posveti samome sebi. Znači, spasenje počinje od nas, prvenstveno našom odlukom. Da li mi hoćemo da budemo hrišćani ili nećemo? To je prvenstveno naša odluka i naše mišljenje. Da li prihvatamo da idemo putem Isusa Hrista? Znači, to je biti Hristolik. Biti onakav kakav je bio Isus Hrist kada je nama pokazao kakvi treba da budemo. Dalje, hrišćanstvo se sastoji iz dve zapovesti. Prva zapovest je ljubi Gospoda Boga svojega, svim srcem svojim, svom dušom svojom i svim mislima svojim. I druga zapovest je ljubi bližnjega svojega kao samoga sebe. Znači, temelj i osnova hrišćanstva je ljubav Božija. Koliko je ta ljubav Božija u nama, toliko smo mi verni, pobožni, duhovni. Osnova je, znači, ljubav Božija. I zato te dve zapovesti se i zasnivaju na ljubavi. Koliko smo mi u našem životu posvetili se Bogu, koliko su naše misli prema Bogu, koliko su naša razmišljanja i koliko je naš praktični život iz ljubavi prema Bogu, neću da činim greh. Iz ljubavi prema Bogu neće da budem loš i neće da budem zao. Neće da me ljudi mrze. I zato se i druga zapovest kaže ljubi bližnjega svojega. Ko je naš bližnji? A bližnji naš je svako oko nas, svako pored nas. Nije bližnji samo moja rodbina, familija, nego i svi koji su u našoj okolini i sredini. Znači, ljubav Božiju mi trebamo praktično pokazivati drugima. Da drugi vide da zaista ljubav Božija živi u nama. To je osnova hrišćanstva. I to je pravila koje trebaju se držati.
sve ostalo je zapisano u 4 evanđelja. Ništa drugo osim čitati, učiti i u životu to primenjivati. Nema nikakve filozofije, nema nikakve nauke, nema nikakve pravila, zakone. Ovo smeš, ovo ne smeš, ovo možeš, ovo ne možeš. Ovo ti je greh, ovo nije greh. To su ljudi izmislili. Izmislili su pravila, zakone, izmislili crkve, nazive, etikete. Pa kako se zoveš? A on kaže, ja se zovem prema crkvi. Kako? Pa ja sam baptista. Pa kako? Pa ja sam adventista. Pa kako? Pa ja sam mormon. I ostali. Pa ja sam Jehovin svedok. Svi se nazivaju po nekim firmama, što je potpuno netočno. Treba se zvati ja sam hrišćanin. Tako se treba zvati. Po Isusu Hristu. Zato je hrišćanstvo lična stvar. Živiš život kakav jesi. Mi smo ljudi različiti. Nismo mi šabloni, ni roboti, ni isti. Svako je po sebi različit. I prema tome i hrišćanstvo je tako isto različito. Onako kako ga ti prihvatiš i kako držiš. A ne kako ti drugi kažu i kako drugi su formirali organizacije, vođe, starešine, episkope i druge gluposti i budalaštine. Svako od nas treba pripadati samo Sinu Božijem, Isusu Hristu. Zato je taj početak koji sam odabrao da oni koji žele to da shvate, oni koji hoće to da budu, zaista pravi hrišćani, verni Bogu, odabrani od Boga, treba da znaju da budu slobodni u slobodi Isusa Hrista.